Mačke ovde spavaju u ovu sobu, to je njihova soba. Preko dana je otvorena terasa. Mogu da biraju, znači imaju bukvalno ovde gore, sve prostorije su im na raspolaganju. Preko dana su dole. Znači kad hoće da siđu, vrata od stepeništa su otvorena, znači siđu. Obično Miša on voli u kuću je po ceo dan, Maja je napolje po ceo dan, ona voli napolje. Uveče obavezno ih donesem ovde u sobu, tu prespavaju, znači zatvorim im prozor, vrata. I noću znači spavaju unutra, uglavnom su to kućne mačke, ali Maja po neki put voli da izađe znači napolje, ona boravi napolje, voli da se druži sa psima. Miša retko jer on je još mali, plaši se od pasa, tako da vreme što više provodim sa njima, znači da budu kvalitetni, da ih združim, da ih sprijateljim, znači da se ne svađaju. I to je jako dobro, to je jako kvalitetno. Tako da, što se tiče mojih životinja, za sad je to to. Video sam neke lepe kanarince, 4000 dinara je komad, naranđaste boje, mnogo su lepi, mnogo mi se sviđaju. Što znam, u nekoj daljoj budućnosti vidjet ću da ako mogu da kupim 2 kanarinca ili 1 za početak, ali preporučljivo je 2. Mada papagaji su dosta jeftiniji, ali vi kanarinci mi se jako sviđaju. Ali o tom potom vidjet ćemo i to. Nekako sve sam računao da će to da izađe negde na 10.000 dinara. I kaže ova žena da žive po 10 godina, tako da se isplati. Jako su lepe. Onako nije neka naranđasta, klasična naranđasta boja, nego onako, ne znam, nija fluorescentno, onako kao sa televizije. Kao sa nekih kvalitetnih LCD i LED monitora. Znači, jako lepa, naranđasta, prijatna boja i mnogo su lepi. Ali su jako skupi, 4000 dinara jeste malo skuplje. Tako da, o tom potom ne žurim nigde, vidjet ću, ali uglavnom sviđa mi se, imam to u planu. Pa vidjet ćemo, Bože moj, kako Bog da. To bi bilo to. I ja vas pozdravljam, pa se vidimo. Ćao.